ali nam se malite. Ajde, čime bi pripremio za neželje? Za svoj sve. Dragi gosti, dakle veliki pljesak za slavonske trubače koji su upravo došli ovdje. Ko brato vas želi? Ko brato vas želi? Od brata Filipa samo. Ajmo trubači. Ajmo pljesak, pljesak. Dajte pljesak za slavonske trubače. Sviraju samo slavonski trubači večeras, samo za sve vas. Pomalo. Dati ja pjesme podrške, ovako. Idemo s Filip s trubačima. Idu trubači.